Svetlo na kraju tunela i investicija vredna 30 miliona evra stižu na jug Srbije u Niš. Kompanija Cumtobel bit će pokretač inovacija, omogućit će transfer znanja i sarađivaće sa Univerzitetom u Nišu, čime se tom gradu omogućava da ponovo bude tehnološki centar naše zemlje. Na dolasku ove kompanije radili smo dugo i predano i danas moram da budem radostan jer se ova kompanija, koju svi zovu i Mercedes u svetu najnovijih tehnologije rasvete, odlučila da svoju novu veliku fabriku izgradi u Nišu i u ovaj izuzetno važan srpski centar investira 30 miliona evra. Nije lako bilo dovesti kompaniju kakva je Cumtobel. To pokazuju i pregovori koji su trajali duže od godinu dana. Započeli smo tako što smo od kompanije Cumtobel dobili tu šansu da zajedno pozovemo mlade inženjere, mlade projektante da se zaposle i da počnu da rade za Cumtobel projektni dizajn centar koji su iz Poljske prošle godine prebacili u Srbiju. Dakle, i ti mladi ljudi su očigledno poslali jasnu poruku i jasan signal austrijskom investitoru da Srbija jeste dobro mesto za njih. Dolazak austrijske kompanije u Niš je ispunjenje onoga što je obećano kada je vlada bila 7 dana u tom gradu u oktobru. Ovim se ispunjava obećanje koje je predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić dao građanima prilikom 7-dnevnog boravka vlade u Nišu, da će Niš i da će u Niš dovesti nekoliko svetski poznatih kompanija i vratiti Niš na mestu kojemu pripada, a to je centar i generator budućeg razvoja jugoistočne Srbije. Cumtobel ima fabrike širom sveta, a sada inženjeri i radnici iz Srbije postaju članovi te velike porodice. Ovaj investitor se razlikuje od nekih drugih i po tome što se planira i razvoj razvojnog centra, a ne samo fabrika, i što je zaista veliki procenat visokoškolskog kadra koji je predviđen da radi u ovim fabrikama. Ujedno, to je razlog više da mladi stručnjaci koji završe fakultet ne odu iz ovog grada, iz ove zemlje, već da će im i ova fabrika obezbediti jednom delu njih ambijent za svoje lično usavršavanje i za iskazivanje svojih potencijala. Niš očekuje i 20 miliona evra od kompanije IMI koja će zaposliti 250 radnika, kao i 20 miliona evra investicija nove fabrike Leoni koja će zaposliti 2200 radnika.